Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Boško Vašiljević, analitičar, dobro jutro, dobrodošli. Dobro, poštovanje, ništa manje. S nama je gospodin Blažo Marković ispred novih ljudi, novih snaga Srbije. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. S nama je gospodin Stevan Damjanović, advokat. Dobro jutro i vama jutro. I dobrodošli. Pozdrav za vas i vaše. Hvala vam. Evo, gospodine Damjanoviću, ja bih nekako i počela od vas, s obzirom da smo tu i stali, a čuli ste i sami kakvi su naslovi ovoga jutra koji su popunili naslovne strane gotovo svih medija, sem evo sportskog žurnala koji piše o Zenitu koji je iskoristio pravo preče kupovine, ali o tome posle 10 časova sa gospodinom Anđusom. E sad, da li imate neke informacije o tome o čemu je Kosta govorio, šta se događa u samom postupku, kakve su zakonske regulative, da li ima nekih pomaka, da li se i dalje govori o onom momentu snižavanja starosne granice kada je reč o krivičnoj odgovornosti za ovakva dela i šta se dešava sa svom onom decom koje su nakon ovih događaja suočena sa činjenicom da do navršene 14. godine nisu krivično odgovorne. Pa objektivno rečeno, na neka pitanja koje ste vi pročitali i štampe nećemo nikada dobiti odgovor. Sad to pitanje oko 14 godina te krivične odgovornosti je pitanje koje se postavlja neki duži niz godina, s obzirom da sve imamo veći broj lica koje iskorišćavaju maloletna, to jest lica ispod 14 godina da vrše određena krivična dela. I sad da je možda se pogrešno zasnova taj stav da je on imao 14 godina i ako bi bio krivično odgovoran, to su neke vrlo blage kazne prema našem zakonodavstvu, tako da ni to ne bi bila neka srećna varijanta, mislim, u tom procesu. Ovaj proces koji se vodi protiv njegovog oca, ono što sam ja jedino saznao je to je ovo iz medija, sad tu ima dosta različitih informacija i slično. On je imao pravo da se oslobodi dužnosti svedočenja protiv oca. To je zakonsko pravo, na šta ga je verovatno javni tužilac upozorio prilikom prvog pitanja koje mu je poslao, da li želi da ne svedoči. Međutim, on je želeo i to je ispričao. Tako koliko sam ono propratio, to je bilo preko video linka. On nije ni fizički bio prisutan tu. Da, tako kažu. Tako da su na kraju postupka imali pravo i branioci oštećenog i branioci okrivljenog ovog oca da mu postavljaju pitanje. Što se tiče njegovog stanja u toj mentalnoj ustanovi što se nalazi, ja pretpostavljam da će on tu provesti dugi niz godina. S obzirom iako je on izbegao tu neku vrstu krivične odgovornosti, ja ne verujem da postoji jedan lekar koji će mu dati da je on mentalno zdrav i da ga treba pustiti na slobodu. Tako da pretpostavljam da on nekom dužem vremenskom periodu, možda i do kraja života će se on tu nalaziti. Tako da, iako je na neki način on verovatno svesno to računao da nema 14 godina, da nema tu krivičnu odgovornost, ja pretpostavljam da on nije bio svesan tih nekih posljedica, da će morati biti u mentalnoj ustanovi i da će se pokrenuti ti postupci protiv njegovih roditelja za odštetne zahtjeve. Smo imali one informacije iz medija da su pokušali roditelji da otuđe te nepokretnost, da im je to sad zabranjeno i da će tu verovatno u tim postupcima biti više milionske odštete protiv njihovih roditelja i pitanje kako će se ti i krivični postupci protiv njegovog oca, a znamo i da protiv majke se vodi isto neki krivični postupak i ako se brani sa slobode, kako će se to završavati i u kom roku. Da, hvala vam, ali evo, gospodine Markoviću, da li možemo nekako da zaključimo, da li su potvrđene informacije zašto se u stvari tereti otac Koste Kecmanovića, Vladimir, i saznali smo da kada je majka pokušala da izađe iz naše države, negde je zaustavljena na granici ne sa Hrvatskom, ali nisam sigurna. Pričalo se o tome da je išla put Grčke, dakle možda na granici sa Severnom Makedonijom, i da su joj u tom trenutku rekli da ona mora biti dostupna 24 sata nadležnim organima u slučaju bilo kakvih pitanja. E sad, da li nam taj njen gest možda napuštanja nešto govori i o čemu se radi? Ne znam što vam kažem, više je to pitanje za mog sagovornika nego za mene. Ali eto, ja ću pokušati odgovoriti. Mi sad u ovom trenutku ne znamo da li ona žrtvovana granicu ili ne.
ona da li ima to, da li je uručeno rješenje da je ona bude dostupna vlastima, ona sigurno bi bila disciplinovana. Tako da ako je uručena vlast, uručena taj papir, naravno da će i da će se i pridržavati toga, ne da takav prestup napravi da ide na granični prelaz. Mm-hmm. Ako je želela da pređe, ona je prešla ilegalno i tako više se nikad ne bi vratila. Međutim, to je za mene sada pretpostavka i tačno ne znamo šta se to izdešalo, naravno da bi to došlo do demantija kad bi nju pitali za te stvari. Mm-hmm. I ne bi ništa mm-hmm. odgovorilo. Ovo sve što je moj sagovornik priča, ja sam usaglašen, ja bi naravno to, da će Bog da on bude sve vreme, ali po njegovim izjavima, po tim nastavima, radi se o dečku koji nema 12 godine ili 13, radi se o dečku koji je sad već u 25. godini super inteligentan. Ja po tim njegovim izjavama, to je za mene sve urađeno onako kako bi svog oca oslobodio. Ali, trebamo da znamo da je njegov otac lekar. Dobro. I da će sigurno do toga doći solidarnost između lekara i lekara. To ja sam ubeđen, tu nema šta da me pričamo. Onako kako on sve govori, ide u pravcu toga da je on, da će on na neke stvari i pokušava sad ovim odgovorima da da do znanja da će on jednog dana izaći i da će izaći za mene pre nego što treba da izađe. Jer takav je naš zakon i sam je moj zakonik rekao koji ima apsolutno više pravo da kaže o tome i apsolutno je u to ušao, mada sam i ja neki pravnik, ali nisam nikad radio u toj struci, ali verujte mi da ono po izjavama njegovim to sve ide meni u pravcu toga da se on jednog dana oslobodi i da će on moći da bude uračunljiv za ovo naše društvo, jer to nije on jedini takav primjer i tako dalje. Ono što sam ja sad u posljednje vreme, što je meni moj pravni tim, više ne tražim to smrtnu kaznu za take stvari. To bi u Americi, on ne bi više bio među nama, u svakom slučaju. Međutim, policija naša, ja se uvek hvalim sa našom policijom, jer sam bio do juče praktično deo njih, tako da su i jednog i drugog ubicu, masovnog ubicu, što mi to kažemo, ostavili u životu. Evo ovakvim stvarima da se mi to, bez obzira što ja možda malo sad surovo govorim, ali u svakom slučaju doći do toga da će taj, da će sigurno on izaći, ja sam ubeđen, mada bi ja voleo da, najviše bi voleo da on celog života ostane tu, ali je takav naš zakonik napravio i kasnim mnogo za time, a da se vratim na smrtnu kaznu, što sam ja pobornik i odavno. Da, to. Vidim da je i predsjednik, da je jednom rekao da mu je sad žao što nije uveo smrtnu kaznu, ali sve to kasno. Međutim, postoji, pošto mi volimo malo da se uvek ogledamo na Ameriku, da će moj sagovornik bolje reći u svakom slučaju, 40 godina dobiješ za jedno ubistvo, pa ako ubiješ ako ubiješ više njih, onda se te suma sumare, sve se sabere i kad dobije 200-300 godina, onda znači da je to isto kao smrtna kazna. Znači, otprilike tako, kao što je u Americi, u nekim drugim državama, da se spoji to sve krivično delo i da se spoji ta vremenske kazne u jedno i onda ćemo dobiti za ovako u Americi da je ostao živ dobijeno 300 do 500 godina bez obzira koliko on godina ima. Ali mi smo, što ja znam, mi smo država takva koja uvek idemo prema svetu, ajmo da budemo humani prema ovome, ajmo da budemo humani prema onome, ajmo da pogledamo zakon, za sve gledamo zakone, sve što je u našim granama gledamo da to malo bude evropski zakoni, a ne gledamo naše uslove. Mi smo posebni ljudi. Ovdje građani su posebni ljudi. Verujte mi. I ne možemo mi da oslanjamo anglosaksonske zakone, ako gledamo ko tamo, gledamo talijanske, austrijske zakone, mi moramo da prilagodimo taj zakon nam. Mi do sada, ne znam koje država, imali smo ovakvu ubicu masovnu, za sada ovo primjer jedini u Evropi, jel, od 12 godina, koji je pobio svoju decu, da iz malo empatije nema tome i odgovarao je sve kao da je vežban na svih ti stvari i da je oca na sve načine. Na kraju kad je rekao za šifru,
To me najviše iznerviralo. Da, evo, tužilac je postavio pitanje da li vam je otac dao šifru za otvaranje sefa, a on je odgovorio neću da otkrijem odakle mi šifru. Eto, vidite, znači... Dakle, nije baš saradnjiv. On potpuno se sve skoncentrisao da spase oca sada, da mu otac izađe, ali zna da će on izaći. E sad, take izjave ide. E sad, da li je kontakt imao neki advokat od njih, ja ne znam, to će se govornik bolje reći. Da li je imao kontakt sa javnošću, da li je imao kontakt sa svojim advokatima, ja to ne znam iskreno da vam kažem. Ali za mene je to zatvoren slučaj, što se mene tiče, to bi bilo do života i tako dalje. Te deca nikad više neće se vratiti među nas, ta deca koje je on pobio, a on će živjeti kao takav među nama. I naravno da će kad se to sve završi, njegova majka i sestra, mođem vremenu ako mu puste i oca, jer će to tako sve izdešavati, on će preuzeti krivicu na sebe, on nema nikakve odgovornosti. Na kraju će i njegovog oca pustiti, on će se najvjerovatnije iseliti iz naše države, to će biti jedini način, a možda i neće. Možda će tu sastav nastaviti dalje da žive. Jer da, dobro, da sve idemo nekim pravcima kod nas, da to sve izgleda će jednog dana biti normalno. Ja se bojim sada po ovom zakoniku, saglasno sam sa onim, pitanje je vremena, dakle nikad nećemo još do sada, ako ne pokrenemo u Skupštini, zato sam se počeo baviti politikom, ako ne pokrenemo ovakve stvari u Skupštini i ako ne pojačamo dobro, zakon. Dobro, evo da vidimo. Nama nisu ljudi krivi, nama su krivi zakoni, što su tako zakoni slabi. I da na osnovu toga traže se rupe u zakonu i naravno da će to da dođe do ovakve. Zamislite sad, ja se bojim svakog 12-godišnjaka ili 11-godišnjaka da ne uzme pištolj i da nas ubija po onom. I isto po tom istom linku da se uradi i šta da radi. Ne treba ništa to da radi. Da, dobro, i pratit ćemo svakako ovu situaciju. U 10 časova opširnije ćemo se baviti ovom temom, ali evo kad smo već počeli od toga, juče je trebao da bude sazvan anketni odbor gde su birali predsjednika anketnog odbora, a sve naravno u vezi sa slučajem osnovne škole Vladislav Ribnikar. Situacija je sljedeća. Ko je od prisutnih poslanika glasao za to da Marinika Tepić bude predsjednik anketnog odbora? Aleksandar Marković, Igor Bečić, Nataša Jovanović, Veroljub Arsić, Ljiljana Pantić, Pilja, Marinika Tepić, Pavle Grbović, Miroslav Aleksić, Narodna stranka, Miodrag Gavrilović, Dragana Rakić, Nebojša Zelenović, Sanja Jeftić, Dragan Mamarković, Robert Kozma, Zeleno-Levi klub, Žombor, dobro, Aleksandar Olenik, samostalni poslanik, glasali su za. Protiv, Marija Jevđić, Dejan Bulatović, uzdržani, Andreja Savić, Uglješa Grgur. Nisu glasali Ljubinko Đurković, Nikola Dragićević, Dragana Mijenić, Boško Obradović i Radmila Vasić. Zvaničan dokument. Kako komentarišete sam moment odlučivanja o tome da se anketni odbor ipak sazove? Već postoje određene grupe ljudi koje se bave time kako će se dalje odvijati, kako sama školska godina od 1. septembra za sve đake, pa tako i za đake osnovne škole, ali evo sad je i Skupština se nekako nakon nekog vremena, pretpostavljamo, teških razgovora i odluka, ipak odlučila na neki možda eto zvanični korak. Mene pretpostavljamo. Znate šta li? Sama činjenica i toliko već o ovoj temi pričano i govoreno da je to više jasno je da je ovaj nesretan slučaj jedne porodice i svega ostalog doveo, poljuljao tako reći čitavu državu iz temelja zbog sve kompleksnosti situacije koja se desila. A sad što, znači, nažalost i u političkim strankama postoje ljudi koji bez obzira koliko je ovo težak i trenutak za socijalnu kategoriju same djeci, za sve nas građane, pokušavaju da izvrše politizaciju toga samog slučaja. Ja nisam dovoljno kompetentan da pričam o svemu tome, ali u svakom slučaju svako nosi svoju glavu i svako ima pravo da na današnje vreme da zauzma svoje stavove, tako da, znači, taj anketni zakon, ako misli da treba, tako se sprovede, svi ti koji su stali na jednu stranu, oni opet imaju jednu drugu zajednicu koja ima višeslojno djelovanje po pitanju uticaja i formiranja same države, tako da i to je njihovo zakonsko pravo, tako da nemam neki poseban komentar na sve to. Dobro, ali evo još jedan naslov koji smo pročitali, nekom smrkne, nekom svane. Neobičan kompleks pojavio se kod čuvenog zatvora Zabela, jednima robija, drugima uživancija. U sklopu zatvora nalaze se bazeni i sala za proslave, a služe osuđenici za koje gosti imaju samo reči hvale.
Plata osuđenika 20% viša od prosječne, 600 dinara ulaz i ležaljka. Kažu posetioci, zatvorski bazen u Zabeli, carski. Super sređen, hlad, zelenilo, dečije igralište, pored vrhunski restoran, 300 dinđe ulaz, 300 ležaljka, a ne mora da se uzme, deca mala za džoje ulaze. Robijaši fini super rade, čujem da je problem što uskoro odlazi pizza majstor, ističe mu kazna. Dakle, mislim, ovo je sad možda malo i teranje neke vrste šege sa samom temom, ali evo, zvanično, dakle, i postoji, tu su slike, tu su dokumenta. Kako komentarišete ovaj fenomen ili ovakvu pojavu? Da li na ovo imate možda neku reč pohvale ili je ovo za možda neku vrstu osude? Pošto je jako šaljiva tema, da ne malo... Istinita, mislim, sad da ako ćemo se šaliti, možemo... Zatimski smo izrasli kao svet, da... I sama ograničena slobode, znači prvi i osnovni je stepen ograničenosti koji dobije nekih prestupnika. A ostalo, znači, usavršavanje tih uslova, bez obzira što nas smatraju zemljom koji nisu adekvatni uslovi, evo vidite da, znači, u našim zatvorima postoji mogućnost da osuđenici, znači, pored ograničene se oslobode koja im je zakonom data, da je to pratilo na rada. Sad kakvi su uslovi, koliko su dobri, koliko su atraktivni, to je sad stvar komentarisanja i ko koristi te uslove, to je već... Da. Htio sam da se nadovežem ovo što smo spomenuli, ovaj smrtnu kaznu, i pošto je naše zakonodavstvo sada propisano tim najnovim izmenama kazna doživotnog zatvora i da je naša smrtna kazna bila propisana ovdje do 2001. godine. Zadnja smrtna kazna u Srbiji izvršena 1993. godine. Međutim, moje neko mišljenje da je mnogo teža kazna doživotnog zatvora, s obzirom da tada jako teško taj koji se našao u toj situaciji da je osuđen na doživotni zatvor. Kad ostane sam sa svojim mislima. Da ostane sam na svojim mislima. On je u trenutku možda hrabar dok se vodi ta suđenja, dok traje ta istraga pred tužiocem, dok traje sudski postupak, dok se pojavljuje na suđenjima. A kad posle se nađe sam sa svojim mislima, u 4 kvadrata ili koliko već kvadrata bude veličina ćelije, jako teško to psihički da se podnese. Pa dobro, ali evo možda i kako se nađete kao zatvorenik na bazenu, je li to onda lakše ili teže? Je li se dobije ili se postiže neki kontraefekat? A pitanje je... Nisam sigurno, ovo stvarno nikad nismo videli, baš zanimljivo. Mislim, meni je ovo fenomen. Kod nas se sve, ja se izvinjavam, kod nas je sve zanimljivo to tako. To je sad uživancija njima tamo. A to sve zavisi kod njih koliko ima par. Sada od tih nezavisnih, zašto su došli tu, koji su sve vrsta kriminalaca tu nalazi. Znam da su u Zabeli jedno od najžešćih kriminalaca, tako da se tu, oni su jako bogati, imaju para i mogu sebi da priušte šta žele. Zavisno se od para, njih plate ne zanimaju odavno. To je onaj sitni svet tamo koji su došli. A sad što se tiče ovoga svega što možemo mi navesti, šta da vam kažem, mi ćemo jednog dana dovesti da će žene i djecu, tako da djeca idu u školu, tako da omogućimo svima to da bude im lep život, da se ustroje, ali to je neki meni poseban svet. Mi smo, ja kad sam bio neki 15, 16, možda i 20 godina došli do jednom, da smo pričali o Rusiji gdje imaju žive građani po 10-15 hiljada poznati, naučiti zajedno u porodicama, pa žive po tim zemunicama, specijalno napravljen, oni se bave tu, tu im djeca idu u školu i tako dalje. To su za mene bilo kao neke naučno, kao neki naučno fantastični filmovi. A eto sad, evo sve to sad, da je to nekad i pre samo, eto, prošle godine i preprošle godine, da mi je to neko pričao da će ovako, a onda kakva je svrha naša sada ovde, kako mi sad poruku možemo da kažemo za ovo, bar za mene, šta ja mogu da kažemo za to? Evo sad kad budu ostali čitali, a dosta će čitati, pa bolje mi je u zatvoru da budem, jel, nego da budem na slobodi. Evo tu su bazeni, tu je sve, uživancija, radim subotu, nedelju, slobodno, tako povremeno dođe mi i žena. Lepše mu je tamo nego unutra. Ovdje spolji svet, on nema ništa, ne razmišlja da li mu dete treba za školu, ne treba za školu, ovdje će mu biti dobro, primjerno će biti dobro, ako uštedi, uštedi, ako ne uštedi. Ja zaista ne znam u kom tom pravcu mi idem. Ne znam kome ovakvu sliku dajem. Ako su osuđeni, oni ne bi trebali da vide belog dana, samo jednom šetanje. To je ranije bilo u našim zatvorima.
Ja sam nekad, kad sam bio mlad policajac, specijalac, mi smo tada morali kao specijalne jedinice Saveznog SUP-a da se upoznamo sa svim zatvorima. Oni su svi tamo redom imali samo jedno obilaženje preko dana u krug, i to sat vremena, i poslije ubace u ćeliju. I više odatle nisu mrdali. Znači, njima je dan da odu tamo kad izlaze kao u vojci. Niti imali slobodne vikende, niko ništa. A evo sada, zamislite sada, evo ja bi se nadovezao na vašu priču. Saglasan sam šta vi želite da kažete i za to. Ali dođe, promeni se predsjednik, jel? Kod nas je sve promenljivo i može da ga abolira kao predsjednik. Ali teško da će da abolira predsjednik nekog... Ali ja to tako mislim, ne kažem ja da je to tako. Samo što se dešava kad ode osuđenik na izdržavanje kazne, tu ima tri dela, ima zatvoreni deo, poluotvoreni i otvoreni. Dobro. I sad ti, ako si osuđen na neke visoke kazne, ti se nećeš naći u otvorenom delu. To se, naravno, u otvorenom delu se nađe oni koji su pre istek kazne, koje im ostalo par meseci ili dve, tri godine do isteka kazne. Neće dobiti slobodan vikend onaj koji ima 20 godina da služi kaznu, mislim. Da gledalci im pogrešno ne shvati. Sigurno neće. Dobit će slobodan vikend onaj što mu je ostalo par meseci, gde ne postoji logika da će on pobeći zbog par meseci, da se neće vratiti na služenje kazne. Tako da, to postoje, s obzirom na disciplinu samih lica koji izdržavaju kaznu, i to se gleda, sve se gleda, kako se ponašaju. Ovi osuđenici su učestvovali u građevinskim radovima, na rekonstrukciji su radili u smislu tog... Sve oni učestvuju, to je sve normalno. Oni sve rade, oni ništa nemaju, oni raznorazni tu zanatlija ima, intelektualaca na sve strane, znači oni sve to rade, obavljaju te registre. Međutim, meni to sada, da vam kažem iskreno, to poluotvoreni, zatvoreni, to je za mene sada sve stvar od njihovih ponašanja. Ali imamo primjer u Nišu gdje je uhapšen i sproveden je upravnik. Ne znam zbog čega. Zato što je upravo to radio, uzimo mito da bi puštao pre nego vremena i odlazio. Pa na vikend, pa se izdešavalo da je otišao koji je dilovao drogu, koji je bio osuđen na više od 15 godina drogu. Mislim, to su stvari koje mi trebamo da razmatramo kao društvo. Znate, ima još to dosta, ali mislim da će sada i sada ova država ide. Znate sami u kojem smo državi živjeli. Ja neću sada napominjem više mog bivšeg direktora. Ja to više nema te svrhe šta se sve dozvoljavalo i šta se sve radilo. A šta da vam kažem, da jedan direktor policije ne zna da sedi sa ovim Belivukom i Miljkovićem, mislim, u ložama. Mislim, o čemu to mi pričamo, jel? Mislim, znamo svemu tome, mi možemo da pričamo tu beskreno sutra. Dobro, evo, malo smo prokomentarisali da vidimo kako vi sa... Pa, samo smo to malo prokomentarisali, ali to je u svakom slučaju za mene, šta smo to sada kazali? To je za mene samo, eto, znak za ove sve ostale, bolje da je u zatvoru nego da je mislim, šta da vam kažem, šta će biti? Dešavalo se ovde na YouTube-u, imaju snimci, pa kažu bolje mi je u zatvoru nego unutra. Naprave, bilo je kad sam i ja radio da dođe napravi krivično delo, samo da uđe u zatvor. Da bi tamo bio, kaže bolje mi je napolje, ovde unutra imam tri puta da jedem, ovde ne, onda jedem tri puta na slobodu. To je to. Verujemo da postoje razni slučajevi i svaki je individualan za sebe, ali da se mi vratimo onome što je zaista suštinski važno i o čemu takođe pišu novine ovoga jutra. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se tokom dana u Briselu sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Naravno, posle toga se već negde od 18 časova očekuju zvanične izjave. Međutim, umeđu vremenu da prokomentarišemo još jednu izjavu. Predsednik predsedavajućeg doma u Vašingtonu, Thomas Keenan, govorio je juče o tome koje su to ključne pitanja koje treba rešiti na Balkanu. Da li je to govorio u kontekstu nadolazećih američkih izbora ili je generalno red došao na rešavanje tih pitanja? Ja ne znam, ali probat ćemo sada da razotkrijemo. Rekao je da je normalizacija odnosa Srbije i, kako je sam rekao, Kosova najvažnije pitanje na Zapadnom Balkanu. Naglasio je da su dva ključna stuba očuvanja stabilnosti celog ovog regiona normalizacija odnosa, kako je opet rekao, Kosova i Srbije i zaštita multietničkog i jedinstvenog karaktera Bosne i Hercegovine.
U svakom slučaju odnosi su komplikovani, kao i činjenica da pet zemalja članica Evropske unije nije priznalo nezavisnost takozvanog Kosova. I upravo zbog te činjenice i sam gospodin Kin je rekao da je upravo to razlog zašto Sjedinjene Američke Države moraju imati vodeću ulogu na Zapadnom Balkanu. Zašto moraju imati vodeću ulogu? Da li zbog toga što ove zemlje nisu priznale, pa treba nekako ipak ih podstaći da to priznaju, ili zato što se boje, možda ne boje, ali možda ipak su shvatili u kojoj meri je srpska diplomatija jaka, pa se možda mogu očekivati i neka dodatna otpriznanja? Dobro, Sjedinjene Američke Države uvek žele da imaju veliku ulogu u bilom kraju zemaljske kugle, znači oni žele da dominiraju nad Balkanom. Tako da je njihov cilj, naravno, oko normalizacije odnosa sa Kosovom, s obzirom da oni predstavljaju jednu od država koja je priznala nezavisnost Kosova, da je njihova politika ide u tom nekom smeru. Verovatno žele i da te pet države koje iz Evropske unije nisu priznale da to učine u nekom kraćem roku. Tako da se cela Evropska unija ima tu jedinstvenu politiku. Oni trenutno nemaju. Znam da tih pet država među njima i neke su i tu blizu, kao što je Grčka. Tako da u tom nekom smislu oni žele da svoju politiku nametnu svim državama. S druge strane, mi imamo tu podršku tih pet zemalja iz Evropske unije. Imamo i podršku država koje nisu Evropske unije, koje imaju pravo veta u Savetu bezbednosti Rusije i Kine. I za sada u nekom skorijem vreme ja ne vidim da će se nešto rešiti pitanje Kosova u tom principu da će ono ući u Ujedinjene nacije, s obzirom da oni ni u Generalnoj skupštini nemaju sad ni više ni tu prostu većinu od 100 zemalja kojih priznaje, već je taj broj pao ispod 100. U jednom trenutku je valjda išao iznad 100 zemalja koji su priznali, međutim, umeđu vremenu neke su izvršile povlačenje tog priznanja. Sada trenutno, s obzirom da imamo tu političku situaciju u svetu, da je taj rat u Ukrajini između Rusije i Ukrajine sa jedne strane i da imamo i ovo oko Kosova koje traje duži niz godina. Samo se menja se situacija, tako da verovatno će u nekom narednom periodu opet se sesti za pregovarački sto i pregovarati. Da, ali evo sad kad smo se opet nekako se uvek dođemo na kraju do te tačke dobijanja stolica u raznim međunarodnim organizacijama. Više puta smo govorili zbog čega je nemoguće da Kosovo takvo kakvo jeste, kao jedna tvorevina na staklenim nogama, dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Nažalost, Kosovo je jedna disfunkcionalna država, takozvana država, znači sve je takozvano. Jedini upravni akt, jedini dokument zvanično priznat od strane čitavog svjetske zajednice je 1244, koji nedvosmisleno govori da je to teritorija Srbije koja je pod ingerencijom Ujedinjenih nacija, i to je jedino što je do sada zvanično i što je priznato. Sve ovi dosadašnji pregovori, dogovori, od priznavanja, jedan proces gdje se na dnevnom ili političkom nekom nivou neki određeni pojedinci pokušavaju da daju svoj neki doprinos. Na kraju krajeva, u ovoj kompleksnosti globalno političke situacije, Kosovo je sad postalo sredstvo za potkusurivanje između globalnih velikih sila, da li je, jer ovo što se sad dešava u Ukrajini, znači reciprocitet toga što se radila ova grupacija zapadnih zemalja na ovom području. Tako da mi trebamo da se držimo osnovnih principa, znači rezolucije 1244, u kojoj jasno i nedvosmisleno se kaže da je to teritorija Srbije pod protektoratom Ujedinjenih nacija, a u proces toga protektorata će biti onoliko potreban dok se ne usaglasi i dok se na samom Kosovu, ako treba, ne izvode potpuno nove generacije koje će jednom za svakda shvatiti da bilo kakvo cepljenje, znači je u principu u 21. vijeku u vremenu savremene i tehnologije i svega ostalo idemo u pravcu, znači, objedinjavanja, a ne razdvajanja i svega ostalog. Tako da vjerujem da će neke mlađe generacije i stanovnika Kosova i svih ostalih jednom za svakda shvatiti da nema potrebe da čitav život se drži tenzija i da se
u nedogled razvlači teritorija Kosova, znači i duhovno i teritorijalno i u svakom pogledu pripada Srbiji i na kraju krajeva je nedeljivi deo jedne države koja je ipak nešto, jedan od najvećih faktora i stabilnosti i prosperiteta i razvoja ovoga dijela Evrope, a to je neki moj lični stav. Ali evo govorimo o tome da nakon očiglednih mogućnosti za beskrajno rasparčaravanje država i nekako se stiče utisak da su mnoge zemlje prosto više ne žele ni da čuju za mogućnost pogotovo samoproglašenih nezavisnosti. Da li je možda u tome ključ tolikog broja otpriznavanja nezavisnosti Kosova koje je usledilo tokom evo nekoliko prethodnih godina? Iskreno da vam kažem, ako se nastavi ovakvim tempom, Kosovo ne može da se s Kosovom završi. Sad ćemo mi od jedne Srbije male da uzmemo Kosovo, teritoriju, da će naravno i u Španiji da dođe u svim zemljama. Znate kako to ide? Svako se osjeća nekim u Francuskoj, ima Francuza koji se osjećaju da su veći Francuzi od samog Francuza. I osjećaju se starosedeoci tamo. Imate u Austriji, isto se to sve dešava. Znači, reper će biti Kosovo za sve države. Uviđaju tu stvar koja ide u tom pravcu. Ono što sam ja siguran, što me je ubedio predsjednik države, vi znate da ja uvek imam onu moju već rečenicu čuvenu, ja ga ne volim, ali ga poštujem to što je, govorim za predsjednika države, što je uradio za ovu državu, jer smo mi zaista bili pred velikom pašnjostom, a da još nije ta tenzija skinuta što se tiče rata. Kažem, mislim da bi bili polupani ovde od strane NATO da bi sve gorelo. I vrlo mrdom politikom, ja opet kažem, da smo to što se vidimo. Iako nam se desi, iako ostanemo ovako kako se ostanemo sa ovim četiri opštine koje sad se bitke vode, mi moramo biti mudri, kao što je stari izraelski narod bio mudar, pa je govorio, vidimo se u Jerusalimu, mi ćemo da govorimo, vidimo se u Prizrenu i kad tad ovo nadovezat ćete na neku vašu priču, moji sagovornika koji su rekli u jednom trenutku, to će možda generacije i generacije proći i tako će doći. Ono što ja sad znam, izvor da Albanci tamo, pretežno Albanci bi želili da budu građani Srbije, jer to se vidi po onima što oni podnose zahteve za crvene pasoše. Njih ne interesuju ti takozvani kosovski pasoši, neki interesuju pasoši države. I oni imaju ljudi koji su rođeni, jel? Albanci koji su rođeni u Srbiji i pre toga, pre nego što se ovde dešavalo, oni apsolutno traže samo ovaj naš pasoš. Znate kako je, jednog dana neće se ratovati, jednog dana će se ekonomski ratovati. Ekonomijom, ako neko vam uzme pasoš i traži državljanstvo, on znači želi da bude državljanin Srbije. Je li tako? Imamo mi problem i što ima u Mađarskoj, ali sada mađarsko-srpski odnos tamo gde traže recimo i Subotice mađarske pasoše. Tako da to su sve stvari koje će se jednog dana rešavati. I po tome ja vidim, daje mi hrabrost da će jednog dana, upravo ovo što su moji sagovornici rekli, jednog dana generacija reći šta ćemo više, kode je granica. I na kraju ceo svet se zalaže da više ne postoje granica. Šta će nam granica? Granice kao granice više nisu potrebne. Evo u Evropskoj uniji vi putujete s ličnim kartama, to je osnov. Saradnja postoji, to su neke već postavljene na kraju krajeva neke imaginarne granice. Ali je stavljena granica prema Zapadnom Balkanu. Znači, kako njih tamo uče po tim školama? Oni su bre ratnici, oni samo bi želi militantni, oni žele samo da ratuju. Znači, već je stavljeno. Nama ulazak u Evropsku uniju je pitanje kad ćemo ući u Evropsku uniju. Ja im neko kaže tačan datum. Recimo, ja sam sećan dok sam bio nekad u parlamentima, gospodin Slobodan Jovanović, mislim da se tako zvao, ministar inostranih poslova, kad sam ga pitao, rekao u jednom trenutku, rekli su nam 2028. Ja nisam tada verao da ćemo ući u Evropu. A mi sada ne znamo i da ćemo uopšte ući u Evropsku uniju. Na kraju će to i pasti, ta priča što se tiče same lične karata. Možda će svi bodikove žice sve države postaviti ili će reći od danas više ne važe. Svaka može država da ima svoju slobodu putovanja i tako dalje. I to će vrlo brzo. Onda će one građane želiti. Ja želim da živim recimo u Srbiji, onaj Albanac Kosovo, ja želim biti u Srbiji, jer smo mi daleko ekonomski napredu. Realno priča. Ne mogu više vozila da pređe na Čukaricu tamo. Možda je ovome bilo lakše, jel? Ali već sad su gužve. Kad sam ja dolazio ovde, Čukarice, ljudi već prolaze. Znači,
oko 8 sati ne možeš da prođeš više. Ako misliš da dođeš odmah na gostovanje, kod vas u 9, ako me jednom budeš zvala, klon u 9, ja moram da krenem u 6:30 da bi ja došao ovdje kod vas na vreme. Šta nam to govori? To nam govori da mi ekonomski odlično živimo. Znači svako ima vozilo, svaka porodica ima po 4 vozila, kogod radi, ima posao. Recite mi samo ko je nezaposlen, ko ne želi da radi. Jer je ovdje bilo, jer je i predsjednik sam rekao, uvozimo radnike iz Pakistana. Ja sam se malo odvojio od teme, ali ovo sve vezano. Vezano je za onu prvu moju teoriju što sam rekao. Znači, ljudi će dolaziti ovdje, ti Albanci iz Kosova, da se vratimo već, dolazit će ovdje zato što se ovdje relativno, ne relativno, nego daleko bolje žive nego da samo u Kosovu. Tamo još uvijek je plemenski, tamo je samo žive glave porodica, a ovi ostale žive, sastavljaju kraj sa krajem. I ovo je njima neki izlaz prema Evropi. Verujemo da su zaista, sad koliko god mi možda pokušavamo da nekako opustimo čitavu situaciju, jer zaista apsolutno pojedinac ne verujem da može uticati da se situacija znatno promeni, ali vraćamo se možda na onu našu prethodnu temu. Verujemo da razgovori jesu iscrpljujući i da je zaista potrebno dosta umnog napora kako biste mogli da uopšte razgovarate na tako osjetljive teme, gde verujemo da se u svakoj reči traži možda neka kontra replika ili neki argument kako bi sve ono što druga strana zahteva u stvari argumentovano bilo i oboreno, barem je tako sa ove zvanične beogradske strane. Međutim, sa prištinske strane Kurti teroriše Srbe, ali u isto vreme ispija kafu u Grčkoj. Konkretno, mislim da je ovo hladni Nes, a društvo mu pravi gospodin Miroslav Lajčak. Negde kažu da su u Grčkoj, ja ne mogu sad da lociram tačno ovaj kompleks, ali ne brinite, uspjeću to da uradim, samo mi dajte nekoliko minuta. Dakle, da li je stvarno mnogo lakše razmišljati pored bazena i da li je to uopšte nekako... Opuštena varijanta. Pa da, kao casual, sednemo, popričamo, vidimo, dogovorimo se i onako očigledno da iz međunarodne zajednice sa Kurtijem generalno tako i postupaju. Da vidimo šta ćemo, kako ćemo, oćemo, nećemo, o čemu se u stvari radi i zašto, ukoliko je ovo zaista sve u redu, da li ima nekih problema? Pa to što se desava iza kulisa, to je... Nije iza kulisa, evo sjede ljudi piju. Ne, ali nije na zvanični sastanak. Znači, vjerovatno postoji neka određena vrsta umjetnosti u komunikaciji gdje dotični gospodin Lajček pokušava da usaglasi ili ti da nađe neku zdravu meru da Kurtija dovede u stanje da bude operativniji po pitanju nekih pregovora. Da, možda ako pijete Nes sa više šećera, kažu da šećer u stvari i tekako utiče na poboljšanje kognitivnih sposobnosti u nekom kratkom vremenskom roku, pa možda to jeste razlog. Moguće da je tako. Znači, u današnje vrijeme, pošto smo skloni svemu da i statistički i analitički pristupamo, ali šalu na stranu. Znači, vjerojatno taj njihov individualni sastanak je nešto što je predstanje nekih daljih dogovora, obećavanja nekih stavova da bi se došlo do nekog rješenja koje je opet u interesu ko zna možda globalne politike ili nekih... Znači jednostavno lobiranje pa se onda dolazi na zvanične sastanke gdje svako drži svoju neku stranu. U svakom slučaju najbitnije da mi, što je rekao kolega, najbitnije da smo mi zajedno i veliko poštovanje znači našim strukturama izbjegli bilo kako, ne daj Bože, ulazak u sukobe ili ulazak u sukobe ne izbjegli, već znači našli smo načina da ne uđemo u sukobe jer dogovarati se, pregovarati, zauzmati stavove, analizirati neke određene pozicije, iščekivati i očekivati, to je sasvim do i to je posao svih političara, tako da nek oni lijepo piju svoje resi, neko to se dogovaraju, a mi treba da radimo ovo što smo malo prije rekli, da znači na svom lokalnom karakteru budemo jedna od najprosperitetnijih, najdinamičkijih, razvijenijih zemalja i samim tim ćemo da privučemo i sve ostale da nam se pridruži, da postanu, da traže naši pasoši, da postanu države naše Srbije i da budemo lokomotiva razvoja u ovom dijelu Evrope. Očigledno je... Samo mogu da se nadovežemo. Nije pravo. Slobodno. Pa mi vidimo tu i neku dvoličnost međunarodne zajednice s obzirom... Da su bili ovi izbori na severu Kosova, da je izašlo koliko par procenata stanovništva, da oni te izbore su na neki način i priznali, a... Na neki način javno i zvanično su priznali. Tako da oni bukvalno, čak i sad Kosovo, kada bukvalno imaju sva prava, sve oni su i dalje nezadovoljni što se tu nalazi par procenata stanovništva.
Srba na severu Kosova koji žive. Tako da Kurti želi da se reši tih par procenata Srba, tako da slažem se s sagovornikom da mi treba da izbegavamo bilo kakve sukobe, da zadržimo te ljude, da nastave da žive, da im pomognemo, da se što više dece rađaju na Kosovu i da se naš natalitet na Kosovu poveća. Jer bilo kako bilo, ova kafa svim onim Srbima koji su i uhapšeni i koji svakog dana se bude sa mogućnošću da budu uhapšeni, bez bilo kakvog razloga, ne daj Bože, naloga za hapšenje, to nema potrebe, se troši papir džabe. Vidimo da on zaista pre svega nije za regionalnu saradnju i koliko god mi govorimo o tome koliko je regionalna saradnja u stvari bitna i upravo ta ekonomska saradnja, ne bili zemlje možda na taj način uspjele da nađu neki zajednički jezik. Evo, mogli su u Zabeli da popiju kafu, pomognu zemlji regiona, pomognu osuđenicima, popričaju, vide kakva je situacija na terenu, nije li to svrha bivstvovanja posrednika u pregovorima, da se ugledamo na situaciju na terenu, možda je to komšije, pitamo njihovo mišljenje, možda su oni objektivniji kad već Evropska unija nije realna. Ali tako se poklopilo. Evo, na jednoj strani Kurti pije kafu na Kritu sa Lajčakom, na drugoj strani u Zabeli ležaljke 300 dinara. Sigurno jeftinije nego na Kritu. Vaša observacija zaista je na mestu. Vidim, ovdje je šećer u pitanju i tako dalje. Ne, zato što imaju ovdje prazne kesice. Kad god ode tamo, odstavljamo puno šećera da mi porastu. Ali da, dobro je. Mislim da vam kažem, ako gledate tu fotografiju, Lajček mora da rade onako kako mu službe to kažu. On je tu došao da s njime pregovore ili da prenese poruku njemu samom Kurtiju. Ta meni fotografija. Šta oni piju i šta oni rade, to je sad za mene nebitno. Bitno je da su oni uslikani. Lajček ima taj zadatak da s njime, da ga urazumi, da počne da uradi, on ne može tako da radi, veze se svugde radi. Mi trebate da znači da mi imamo jednu među najjačim službama na svetu, mogu da vam kažem. Mi smo nasledili i mi bezbednostno jako puno imamo stručnjaka što se tiče toga. I ovaj vilj, kurirski, meni je više tu Lajčik kurir nego što je došao da on s njime pije kafu i da ga nešto došao da mu kaže koje su mu sljedeći zadaci i šta treba da uradi kako bi to sve uradio. Znači, sve se ovdje radi. Zapad ništa ne radi tako da on šalja Lajčeka sasvim slučajno tamo i nađe se sasvim slučajno. Nije slučajno, baš zato i komentarišemo. Sve ne postoji slučajnost konji. To su ozbiljni igrači, ozbiljne službe i tako da je on tu samo došao, nasmeo se malo. Eto, namjerno su tu stavili da piju. Su im ove čaše sa vodom pune i na Kritu pretpostavljam da su visoke temperature. Znate kako, ja sam uvijek voleo da, kad sam ranije bio, jer ja sam sad lečeni, tako da dođe do situacije uvijek ovako šolju da je voda, staviš malo... Ovo je providno, nego vidim uopšte, nego brinem sunčanica pa da ne utiče opet to na te razgovore. Vidite da su očigledno moramo na sve obratiti pažnje. Bilo im je tu naporno, vidim da im je bilo naporno. Ne brinimo što Kruna prevazilazi gospodina Marića po pitanju neke stvari, kako zna da izvuče sve pozitivno iz neke određene situacije. Meni je to simpatično. Pa meni je isto simpatično i svaka ti čast. U svakom slučaju, ovo što gospodin kaže, to je znači pre svega, znači po nalogu su oni sastali se, imaju ambijent u kome se sastavili, to je sad opet stvar njihova individualna. Po meni je to diskreditacija jednog gospodina koji predstavlja jednu toliko snažnu instituciju kao što je Evropska unija, da ide i da se sastaje iza kulisa, ali opet ako on misli da tako treba, ali ako je to ako njemu naređeno, to je opet njegova stvar. Ja opet kažem, znači mi kao region i kao država treba da vodimo računa i u ovu našu domaćinsku državu je svako dobro došao. Bogu drago, hvala, mi imamo i teritorije i prostora i što da ponudimo i ko je god došao i ko se god nastani u Srbiju je više nego udušenjen i među ljudskim odnosima i samim pravnim aktima i njihovom socijalizacijom i ako Bog da nek svi dolaze, a mi ovo opet sa tim standardom koji smo postigli i koji postižemo, treba da radimo ovo što ste vi malo prije rekli, na podizanju nataliteta, da mi sami sebe, ako možemo, oplemenjujemo i da podižemo natalitet u okviru naše socijalne kategorije, a Srbija je uvijek bila otvorna zemlja za sve i zemlja koja je, znači,
primjer jednog gostoprimstva i dobronamjernosti, svakog otvornog srca i neposrednosti koja se rijetko gdje sreće. Prošli smo sigurno mnogo sveta i stvarno ta neposrednost, otvornost, ljudski neki pristup je nešto što nas krasi i na to treba da budemo ponosni. I između ostalog, znači, Bože, ja, pošto sam sportski radnik, mi smo zemlja sportista, ljudi koji, znači, postižu vrhunske rezultate, koji su, znači, neprekosnoveni na svjetskoj sceni, iz jednog tako malog uzorka civilizacijskog, znači, imati toliko snažne, jake i mentalno, psihofizički dominantne ljude, to je nešto što mora svako da respektuje. Prema tome, dobro došli u Srbiju i živi i zdravi bili. Ovdje ćemo negdje staviti tačku na ovaj deo prelistavanja. Hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra. Možda niste očekivali da će ovako proteći, odnosno nisam ni ja. Osvrnuli smo se na naslovne strane, vidjeli smo to što nas je zateklo. To nam je radni materijal za danas, pa vidjet ćemo kakva će situacija biti sutra. Hvala vam još jednom što...